Ali, Beograđani, oni najstari, najprvi, najbolji. Stara beogradska familija. Dobar dan, izvolite. Bro, daj mi ono moje mi donesi. Gospodine, prvi put vas vidim u životu. Ne zezaj, donesi mi dojuć, malo pola kugle sladoleda da se zasladim i jednu ledenu vodu s kapahože iz jođe. Dobro, vaši, sad ću. Smoće, alo, što, će nama što poručiti? A, pa mislila sam da je to za oboje. Što za oboje, što ćeš? Produženi smo neko maš. Ajde, zezaj, uzmi još nešto ćeš produženi, još nešto sjedna kafe. Ne, dosta mi jednak. To je to. Ne, alo, četiri kafe donesi, otkucaj jedan sočan. Ne, četiri kafe. Kaj je beg bio cici, alo? Ti si lud, majke. Nijedno sam imućan. Je li ti rekao?